Bicikl koristim i privatno i poslovno, zapravo ja bih to rekao, pokušavam to spojiti. Skočim, obavim nekakav posao u grad, nađem se s nekim na nekom sastanku, a usput obavim i nekakve privatne stvari, odem na kavu. Zapravo sam si sam napravio nekakvu obavezu da svaki dan sjednem na bicikl i odem, ako ništa drugo, negdje na kavu u grad, provozam se do tržnice i vratim se. Koncentriram se na vožnju, ne može se baš razmišljati o nekim drugim stvarima, treba biti oprezan, pogotovo u gradu, tu je dosta pješaka, automobila, znači mislim da sam kad vozim bicikl dosta koncentriran na samu vožnju. Benefit sigurno po više stvari, ali krenut ćemo ono neke najosnovnije. Ja kad sam se ponovo sad vratio na bicikl, u nekakvih mjesec i pol dana izgubio sam 7-8 kila. Znači nekakvih 10% svoje težine, što mislim da je nekakav benefit, znači to kretanje. Iako sam prije dosta dinamično hodao sam dosta i tako dalje, ali ovaj bicikl te natjera da možda se provoziš malo više. Mislim da je to jako dobro za sve i da svi bi trebali probati. Bicikl je super stvar.